Даже меч. Ти прибавці на 3D мод. Sad nije ni jednom cilu, jel? Ne. Kaži, sunce će ti sad zaći na sada. Neka, neka. Nije podešen korak, razlike između osnovnog i... Objasnit ću ti posle. Sad kad bi ga prebacio, zašto to bi ga uzim? Ne, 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 poletiš pre nego što prebaciš. Ovo i... Neka, neka, neka. Okej, okej, vozi sam. Ne možeš da ga okreneš malo tu u mestu lagano da ga uhvatim i sa prednje. To. Bravo. Čekaj, ja sam prešao, on je...